Leto je donelo povećan broj pregleda u COVID ambulantama Niškog doma zdravlja. U ambulantama svakodnevno se obavljalo više od 1000 pregleda, od kojih je između 240 i 290 pozitivnih. Kako kažu iz doma zdravlja, razboljevalo se i veoma mladih ljudi između 20 i 40 godina sa blagim simptomima, ali i post-COVID sindromom koji je veoma opasan. Iako se nije očekivalo da će u julu korona opet da uzme maha, to se ipak desilo. Broj pregleda u COVID ambulantama u Nišu je rastao, a zabrinjava i to što je od broja testiranih 35 do 50% pozitivnih, što nije bilo ni u najjačem talasu korone, rekao je dr. Milorad Jerkan, direktor Niškog doma zdravlja. Tri dana unazad idemo preko 1000 pregleda u COVID ambulanti u Duvaništu i u našoj dečjoj ambulanti i u medicini rada, što je stvarno veliki broj. Od 150 i 300 odjednom smo otišli na 1000 i 1050, očekujemo danas da bude i veći broj. Od toga je 400 do 450 prvih pregleda, pozitivnih je između 240 i 290, što je izuzetno veliki broj. Kako kaže Jerkan, razboljevaju se veoma mladi ljudi, između 20 i 40 godina, sa blagim simptomima, ali je problem post-COVID sindrom koji je veoma opasan. Napadaju srčani mišić, napadaju razne organe, napadaju koštani sistem, mišićni sistem. Posebno je opasno kod mladih sportista. Sve to daje nam u jednu celinu da COVID je veoma opasna bolest, bez obzira na COVID-ne simptome, post-COVID pravi najveće komplikacije. I u dečjoj COVID ambulanti beleženo je više od 100 pregleda dnevno. Od toga oko 30 pozitivnih, kaže Jerkan. Iako postoje informacije da vlada respiratorna infekcija slična COVID-u, Jerkan to demantuje. Ne postoji to druga respiratorna infekcija. Da vam kažem nešto, ili postoji respiratorna infekcija, ili ne postoji respiratorna infekcija i nije slična COVID-u, jer COVID je specifičan sam po sebi. U prvoj varijanti je imao sa jakim promenama na plućima i sa jakim kašljem, sada ima sa suvim kašljem koji malo duže traje, a nalazi na plućima su apsolutno nepostojeći. Ipak mnogo je onih koji su u prethodnom periodu imali sve simptome COVID-a koji su trajali po nekoliko nedelja, a na testu su bili negativni. Građani tvrde da su imali mnogo teže simptome nego kada su preležali COVID. Jerkan kaže da je moguće da je bio neki virus, ali da nije bio toliko alarmantan, pa nemaju nikakvih obaveštenja od instituta Batut.